Vidjeli ste i prvu razmenu. Može, može, Mićo. Vidjeli ste prvu razmenu. Studenata, da. Prvi poljubac. Davno zaboravljen. Prvi krevet, ko zna gde je. Što je tebe sramota? A sramota na me, što ste? Milane, mrzim klipove. Mrzim kad sebe gledam po klipovima. Pogotovo gde da gledaš? Kad popijemo, pa ne znam ni šta smo pričali, ni ništa. A niste vi od ovada popili? Mateja? Kako ti izgleda ovo, prvi poljubac? Dobar dan, Milane. Dobar dan, kako si? Dobro je, nije loše, nego... Da. Meni su ovi klipovi sa žurki... Kupuješ vreme. Da, naravno, smišljaš da ću da kažem. Meni su ovi klipovi sa žurki strašno blamantni, jer kao mig dok u momentu dešavanja ono, grmi muzika, sve još to... Još tvoj glas ko veliki štruf. Da, a ja... Ne znam, ovdje smo pričali o... Prva stvar je bila kao idemo do drveta, fali nam pića, vamo tamo, mi odemo do drveta. Drvo, ja ću ti pričat, doću ja za 5 dana da mi pričamo sami. Što da pričamo sami, što smo sad došli, jebote. Ovdje Naju rekao sve kako jeste, slađa sve, slađa ide u glavu. Ja rekao kao šta se dešava između nas, ovo ono, doću ti ja za 5 dana sama da pričamo mi da... Priko jebote, ali moguće. I tu sam je to... Bilo ti je lakše da je krneš žvaku, da ne slušaš. Ja nešto pričam, ona me ovdje ovako... Da. Kako ja ne vidiš, možeš kako hoće se približiš ništa. Da. Da, da. A reci mi, jeste sad u vezi od utorka, niste? Nismo, nismo, polako. Nećemo nikakve pritisak da utiče na nas. Lepo nam je bilo... Čekajte, ljudi! Lepo nam je bilo, upoznajemo se, mislim, šta, tu 10 dana smo u nekom odnosu, da kažeš, nemaš ti da znaš osobu, da li ti odgovara ili ne. Da nam smo se privukli, da nam je lepo, jeste. Strast ima. Tako je. A sad da ono... Hemije, kak se kaže već. Tako je, hemije, a sad da ulazimo u neki odnos u koji nismo sigurni, da kažeš, oboje, zbog nekog pritiska ili zbog toga što smo u realitiju, meni to više ne pada na pamet da radim. Tako da, ali lepo mi je, provodim vreme sa njom, upoznajem je i vidjet ćemo šta će da bude. Hvala ti. Uroš, ajte me da čuje, dobar dan. Evo, gledao si prvi poljubac svoje prijateljice bivše. Pa dobro vam tebi, Milane, svim gledalacima. Ja bih čestitao na vezi, ali ona nije u vezi. Oni su sad u nekoj vezi bez veze, kao i žena prošle godine, ili preprošle kad je bila s Markom Markovićem. Pa ne znam, generalno, svi znate moj stav o toj vezi. Kakav je tvoj stav? Da ja ne podržavam tu vezu, da je ta veza, mislim, deluje mi ko majki sin. Ne idu mi ni vizualno, ni ovako karakterno, niti mi Matija ide uz nju. Ana je... Kroz život je imala drugačije muškarce je privlače. Generalno, deluje mi ko majke sin, pa mislim on je stariji od mene 2-3 godine. Kako on 28, 27 ima? 27, dobro, stariji od mene 4 godine. Generalno... Ja smislio ti imam 18-19. Nije, da, imam, stariji sam. Mislim da je mlađe majke. Da, da. Pa dobro, tako izgledam. Generalno, nekako ne idem uz nju, nekako uz nju ide neki stabilniji muškarac, neki malo muževniji muškarac, a generalno od sebi dozvoljava da se blamira. 35 godina ima kuće, ima dete, da ulazi u neki odnos koje nije veze, da se ljubi, da se vačari po krevetima, da se valje po podovima tamo gde je jezero, gde je trava, gde je trava, da generalno nije priznao za devojku. Pre nazivao je polirantom, govorio da mu je prošle godine bila polirant, da je ove godine testira. Rekao sam svoj prvi utisak u njoj koji se promenio, kakve to veze ima. Da je opipavaš i da nisi s njom u odnosu, da nisi u vezi, da si ljubiš, da se ponašaš kod da si u vezi. Ukice, nemoj da se ljuti što si nebitan ove sezone. Ne misliš ni o njoj, ni o njenom detku. Nemate, dobio si dva pitanja. Ja ti moje djete. Nego da budem bitni kao ti. Ne, dobio si dva pitanja na konto. Nas je spavao 3 dana nakon toga. Generalno, zašto je bio si u knockdownu. Svi smo ovdje bitni, generalno mi ne treba veze i ne treba mi neki odnos. Videli smo koliko si bitan. Dobio si dva pitanja na konto nas i spavo naredna 2 dana u knockdownu, totalnom si bio. Što ti je blam da je priznaš za devojku? Nije me blam, ja sam lepo objasnio. I što ti je blam da ozvaničeš vremu sa njom? Ali ja ne bih provodio vreme sa njom da me blam. Ja sam lepo objasnio o čemu se tu radi i šta se... Ne želim da se nadglašam s tobom, stvarno mi je ispod svakog ono... A ne možeš da je priznaš za devojkom, devojku još i smatraš folirantom. Tako da generalno... Vrtiš u krug, vrtiš u krug, uopšte nisam to rekao. Zato što mi vi to govorite, ne mogu da vrtim u krug neke nepostojeće reči.
nisam to uopće rekao. Smatram da Aneli ne voli Matiju, smatram da ne osjeća ništa prema Matiji, da jednostavno samo tere inat i da hoće Janjuša da povredi. Ja znam da je u Anelinom srcu i da je Janjuš. Dobro, druže, šta je to problem? Misliš da i dalje voli Janjuša, stvarno? Da, i dalje voli Janjuša i dalje Janjuš vali. Što bi radila ovo? Pa ne znam, peva, naručivala je pesmu Acu Pević, soba 501, rekla je li Maniković zna da je Janjuš vali. I da je narođen i da je dostaje. Nekako, generalno, meni ovo nije iskreno, ni sa njene, ni sa njegove strane, generalno, ovo je meni teranje cirkusa i planiranje. Jel ti smeta da teramo cirkus? Ne, meni slobodno. Neko mora da budi cirkusata, neko mora da budi publika. U hotelu da ja te čekam, pokucaju sobu 501, razreća se vina da se nas setimo. Kakve to veze ima pjesma sa Janjušem? Ja volim tu pjesmu i pjevaču je na Eurovizi sa Mateom. Koji su jedan u drugom posjećivali u spojenom svijetu, tako da sve govori pesma Soba 501 i sve govori koliko ga... 500. A ne znam ja tu pesmu, iskreno. Gde ja tu gubim? Ali gde ja tu gubim? Pa ne gubiš ništa, ti dobijaš i tebi je u interesu. Nije mi u interesu, nego mi je lepo provodim vremenu. Nju blamiraš kao ženu, nju blamiraš kao majku. Ne priznaješ kao devojku, tako da... Ne spomini moje djete i moje majke. Ne, pa dobro, blamirate kao osoba, jedan ju ću kazati. Zamiraš te kao osobu, jer si u odnosu koja nije niti veze, niti neko prijateljstvo. Ali vi možda mislite da mi nismo u vezi, a mi možda jesmo. Pa što ne priznajamo za dečko? Zašto bi priznajo? Zašto bi priznajo? Da, baš da bi se ti palio. Ja se pojubim sa dečkom, ja ti ga priznam. Tebi se izgleda ja osjećam, ja ne znam šta je. Bože me, sačuj, stvarno. Pa ne vidim što... Kopije me nikad nisu privlačile, samo originali me laše, originali me pa. Kopije me ne privlače, tako da hoću original, nula bi Anđela Rankovića. Ti si jeftina kopija Anđela Rankovića. Sam jeftina, ne znam. Ali nije on je ovakav bio u drugoj sezoni, trećoj već. Apolo sa Pančeva. Sa Pančeva. Sedi, druži. Ne znam, dakle si iskro. Apolo iz Pančeva. Sa Pančeva. Pokuše Apolona iz Zvezdare. Tako da generalno, Apolo iz Pančeva, bleda kopija. Aj, tvoj Apolo sa Zvezdare. Boga mi, ja. Za ovog je lutrija, maco. Za ovog je lutrija. Ali eto, neke se blamiraju. Neke osobe očigledno i treba da se blamiraju. Tako da to je moj komentar. Milane, ja sam samo teo da kažem... Što ste ga stavio? Voli moja podrška, samo glasajte! Ja nju ne blamiram nikakvim našim odnosom koji se zadešava. Neće prihvatiti Uroš u vašu vezu i umešat će se vjerojatno i da bude vezu. Znam, znaš koliko me boli ovo za njega. Ne doživljam ga. Njega to najviše boli. Zašto je prošle sezone bio bitan, bio u toj nekoj treći. Ja sam bitan svakako i bez tebe i sa tobom. Ja sam viral, pa sam viral zanimljiv. Ja privlačim i izazivam pažnje. Da li sede, da li pričao, da li skakao. Ja sam iritantan sam po sebi i izazivam. Izazivat ću uvek. To je samo ovde. Generalno, meni ne treba blamiranje kao što Anelija to. Je dopustila sebi blamiranje. To je samo ovde, u realitiju. Kao nešto top biti iritantan. To je u životu. Totalni degenerizam. Ne znam. To je samo ovde možeš da se dičeš time da si ti iritantan. Gde si ti u životu? Ko si ti, druži? Isprdak. Ko si ti? Pa ti si jedan isprdak, jedna nakaza života. A ko si ti? Ti si jedna kopija. Ja sam isprdak, a ti si kopija. Ja sam makar original. Nebitno mi je. U suštini, kad god se pomene to kao ona je imala ne znam, ja sam stabilni... Ja najstabilniji od svih s kojima je ona bila, sigurno. Ja sam momak u razvoju, gradim se... A misliš... Gradim svoj život najnormalnije. Znači, ne želim da se upoređujem s bilo kim, ali ja svoj život gradim na najnormalniji mogući način. I doći ću do svojih ciljeva. Nisam skretao sa puta, ne radim ništa loše u životu, treći put sam u realitiju, došao sam po novac, vamo tamo da bi ostvario neke svoje stvari. I voliš realitiju. I grabim ka svom cilju. I gotovo mi je realitiju, naravno. Znači, ja uopšte nisam... To što ja nemam 2,5 metra i 120 kila mišića, ne znači da sam ja... Ja sam ovde najstabilniji mogući, što možeš ti da zamisliš. Ti se smej.
ti, ja ne mogu, ne, ja samo ovdje mogu samo da se dovedem u bilo kakav dijalog s tobom. Ti meni u spoljnom svetu, druže, ja pored takvih ne prolazim. Ti se meni smešno, ovo je gramatika i padeža, a tebi puca glas. Ali oni iz Sarčeva, ti iz Pančeva. Ne, ja sam iz Beograda i moja majka je demantovala priču da sam iz Pančeva i rekla da sam iz Beograda. On je živao tamo samo u osnovu. Da, ja nikad nisam čuo za njega, tako da... Meni se smeje za padeže i za moje lapsuse, a ti, Gero, puca ti glas. Mucaš ne pričaš u kontinuitetu. Da li mucaš dok tucaš? Pa Boga mi smatram da je u seksu jedan običan zec. A nemoj ti razmišljaš uopšte. Da 3 sekunde to odradi. Pusti Marka zeca sad. Izražljiv. Da, to je sad vrlo bitno. Tako da, rekao sam šta imam uopšte. Neću da... Tvoj kalibar su devojke u redu, s kojima si bio... U redu, druže, dobro je. Ko je tvoj kalibar? Da se nagruziš da te neka poremeća na budala iz udara. Gde si ti, brate? Na Taru Simom. Za Taru Simom. I govorio pozdrav za Taru Simom. Ali generalno mu više mi ide su Taru Simom. Ne, ja sam rekao da mi je kalibar. Ide mi u Staru Sima. Ide mi u Staru Simom. Ne znaš da pričaš. Rekao ti svoj kalibar. Znaš da nje vrijeđa. Ide mi u Staru Simom, iskreno. U zanavi tebi mi ide neki drugi tip muškaraca, ali blamiraj se. I trebaš da si izblamiraš ove sezone. I da sve što si radila prošle, ove pogaziš. Ima i seks. Što sam radila? Trebaš i seks da imaš. Ali njegova poslednja devojka u realitiju je bila Anđela. To je svaka čast. Mina, Mina Vrbački. Mina Vrbački je bila. Dobro, da. Pozdrav za Minu. Ali si bio sam u vezi. Anđela je luta. Jesmo ušli u neku vezu, ali iz nekog druženja, jer je bilo... Neću sad da se ugađam od nje, ja sam bio sa Minom. Da, naravno. Mina je preljepa djevojka, jedna od ljepših djevojka. Šta ti kažeš ovo što ne... Najljepša djevojka koja je ušla u zadrugu je Mina. Ne uzaličavaju vezu, da li je to dobro? Poljubac je pao, video si i strasti ima tu. Da li će moći se izbore sa Uroševim protivljenjem? Jedini način da se izbore sa nekim koji je kako posesivan, kako u prijateljstvu, tako i u ljubavnim odnosima, ali ne ono kako smo mi na neki naš, ajde da kažem, način, on jeste, ja moram to da kažem, bez obzira na to što mene mnogi osuđuju, mene zabole ovo, on jeste baš onako jedan ozbiljan slučaj, da ne kažem zašto... Kažeš mi ti! Molim te, bravo, kaži mi ovo. I znam da je njega sada, znaš šta je problem? Generalno smo mi njemu dali prošle godine kako Aneli, tako i Anjuš, tako i ja na nekom značaju. Ti si rekao ja te stvorio, ja ću te ugasiti. Pa tako je sada kada je totalno... Kao što je ugašen i on. I Miona, celu ovu sezonu. Sada je na totalnom ignoru, neprimetanje, mi ga ne primećujem jer sam totalno skapirao da je on jedna obična buva koja se meša u svačiji odnos, evo vidim da se meša i u Stefanov i u Anin odnos. I njega tuđa sreća, generalno njega tuđa sreća opterećuje i njega tuđa sreća pravi nesrećenim i baca ga u tešku depresiju. Tako i ovog puta vidimo dvoje mladih ljudi, dve osobe koje su skapirale jedna drugu, lepo im je, ne žure nigde, ušli su taj neki odnos, po meni je to... Jel tebi izgledaju kao majka i sin? Ne, meni izgledaju kao jedan prelep par, po energiji su isti, Mateja je neko ko... Nije 9, nego 7 godina. Mateja jeste neko ko je miran i uz koga Aneli apsolutno... Neće ga kuvati, brate, pa je kao mlad. Ne, stvarno mi idu, stvarno su mi par. Dvoje dragih meni, lično dragih ljudi, ja im želim svu sreću, mislim da idu, ne mislim nego vidim da idu jedno uz drugo, svako ko kaže suprotno od ovoga je i tekako ljubomoran, a u ovom slučaju vidimo Aneli sa kim god uđe u vezi da opet sa Janjušem u vezi, mali bi im pravio problem zato što je Lestambo, za tebe kave, za što je Janjušo našo, Milane, samo da dovršimo još nešto, evo vidjeli smo, po ulasku vidjeli smo malo gde je pukao, kako se kako on kaže, John Line, John Line, samo da kažem, John Line, napucao je i ta ustašca, kao sredio glavu, ali vidimo da se opet pretvara u, kako se zove? Pelikan. Tako je, opet postaje pelikan, sva ta zloba njega pretvara u pelikana, ostaće jedno veliko ništa u ovoj sezoni, apsolutno neprimetan, ljubomoran, i to je to, ne znam šta bih više dodao, želim vam oboma svu sreću, i živjela ljubav. Aneli! Evo, ako mi ne može upadati... Jel se sad malo, da. Niko u riječi. Bilo ti je malo, bilo te sramota, gledaš. Da, jeste ona, iako smo jako slatki tamo na klipovima, ali moram prokomentarisati
Ne, Uroš definitivno ide za nama po cijeli dan, dobacuje, kvari našu... Bože me sačuvaj. Čekajte ljudi da čujemo Aneli. Laž! Danas najnormalnije šetamo, on pjeva meni pjesme. Koje? Mlađi, treba mi neko malo mlađi. Pjeva mi po cijeli dan, ide za nama. Dobacuje nam. Ovo je čista laž, ja sam sančila sve vreme. Kvari našu nezađu. Anđel, onda prođemo ja i on. Anđela najljepša se, znaš, kao ne bili mene ponizio, mene to ne interesuje. Meni je bitno šta Mateja sad misli, ko je njegova bivša djevojka, to me ne interesuje, isto tako. Kako onda može onda se poredi s svojim bivšima? Tako je. Koga on bira, on je birao. Tiše ljudi, molim vas! Ni Slađu, ni Janu, ni nju, nego je birao mene. Tako da ne može on mene poniziti, ako pokušava. Da, ja njega, on mene. Ne može on mene poniziti. Svojim provokacijama po cijeli dan, nego jučer su ljudi isto svjedoci ovdje, cijelo vrijeme pjeva pjesmice, okreće se Slađi, govori Slađo, pjeva će o pjesmu. Onda oženje sam mako. Njena veza je toliko neinteresantna i dosana, pa je tebe uštaj. Onda priča da kako nemamo nijedan klip, lažna ljubav, ja nju žija, kako smo bili prva tema, ja i Mateja, kako je Mateja naš dolje, mi smo budžetni, nebitan, pa se ne priča o nama, pa se ne priča o nama, znaš. Uzdiže tu osobu, onu iz prethodnog realitija, Mateju spušta, po cijeli danas provocira, cijelu noć je jučer provocirao, ovdje okrećao se, pa se onda prevrće očima, prolazi ovdje da pjeva pjesmice non stop. Čiste provokacije, ali ja jednostavno sam i prošle godine već navikala na njegove provokacije i već sam spremna do kraja da će gurati ovako. Ne interes... Ti volela da ozvaničite vezu ti, Mateja, ako iskreno? Da ti kažem... Čekajte, ljudi! Ne radi se ovdje samo o Mateji, radi se i o meni, mi pričamo. Tako da mi možemo ozvaničiti vezu, evo sada. Sada kažemo, mi ćemo i ozvaničiti. Kad vi budete htjeli? Jednostavno oboje. I ne znate šta bi to značilo uopšte? Oboje mi pričamo, mi se ponašamo kao da smo vezi. Mi možda jesmo vezi, ali nama je glupo možda reći mi smo u vezi. Znaš, više mi je to postalo smiješno sad, da ja govorim, u vezi smo. Kad smo se smuvali, 18. Evo, od 18. smo u vezi, jel može tako? Evo, u vezi smo. Ako želi neka čestita. Ne pita se samo Mateja, pitala sam se tu i ja. I ja sam se tu pitala. Ti dole pare. Ti ona sad da pare. Da, ja i Mateja smo u vezi, dragi gledalci. Čestitajte nam ako želite. Eto. Mateja, je li se slažeš s ovim? Ma slažem. Nije ni čuo, to bit će ništa. U vezi čega? Da smo u vezi. U vezi čega? Šta? Šta kažeš? Onaj, tako da, evo, da ne bi bilo ono, znaš, pa šta oni sad gledaju, u vezi. U vezi. Dođi, Mić, uteši. Jel se slažeš, Mateja? Slažem se, Milane. Slađo, mi se tako ponašamo. Evo, sve što si pričala u studiju, ovako se dešava. Ja sam prijateljka, pa da, ja sam rekla da je Uroš pozitivan prijatelj i da on apsolutno neće da prihvati. Sad čekaj, Slađa je rekla da su Uroš i Maja isti, Marinković. Da, da, ovaj, po pozitivnošću, šta u, a, i, a, e, a, u. Da, da, doći će Maja, Maja to vrlo dobro zna, ja sam to njoj rekla ovdje kad smo se posvađale, tako isto i ona. Kada sam ja bila sa Anitom i Anđelom vrlo dobro i sa Aneli, apsolutno mene više ne interesuje ko je dobar s kim, ja ću da se družim s kim ja želim i s kim god želim. Tako da, devojka, pošto se zaljubila, dobro, ja neću kažem zaljubila, ajde da kažem, znači, kliknuli su, mogu to slobodno da kažem. Sada, naravno, Uroš je neko ko je jako posesivan. Oni su se družili u spoljnom svijetu gdje sam Aneli rekla da li je realna, zato što može da se desi kao i meni što se desilo, zato ja više apsolutno se ne družim sa reality igračima na polju, pogotovo ako planiram da uđem u sljedeću sezonu, jer ljudi ovdje počinju da izmišljaju neke stvari za sljedeću. Ti si ovo meni rekla, ti si bila s ovim matorcem, ti si sa onim, ti si spavala kod mene i tako da. Naravno da je izmišljala. Tako je, da. I ona je za ona je to već iz studiju i rekla da je izmišljala. Ali nije ni bitno. Šta ti sad braniš Maju? Mene sad samo zanima je malo, on brani Maju Marinković. E, nije mi jasno. Molim te, Mićo, samo da završi, Mićo! Ovdje Uroša tiče, on je želeo, naravno, da bude sa Aneli jako blizak, kao što je bio i prošle sezone. Janjuš je njega prihvatio, Mateju boli kurac da prihvatio.
uvodi treću osobu u vezi, to nije normalno veza kada je... I sviđa mi se što njih dvoje baš drže jedno do drugog. Normalno da će moja drugarica, moja kuma Aneli, da provodi vreme sa svojim dečkom, ja ću da provodim vreme s kumom, pa ćemo popijemo jednu kafu, nećemo biti kao treba sad vezana. Tako da ja nisam posesivna, meni je najbitnije... Ti si posesivna. Tako da, posesivna bivša, ja sam posesivna bivša, da. Ja što se tiče Aneli, meni je najbitnije njena sreća i po mojom mišljenju, sačekaj. Po tvojom mišljenju je kraj emisije, hvala vam, vidimo se drugi put. Čestitamo sami. E to, čestitamo. Šaljite, slavite Aneli. Šaljite, podrška.